Philip Morris i nevladina organizacija ENEKA od 2009. godine podržavaju dobre preduzetničke ideje i postiču preduzetnički duh u Srbiji kroz program Pokreni se za posao. Posle završenog fakulteta, 1-2 godine sam tražio posao, što u struci, što van struke, ali bilo mi prvenstveno u struci da nađem posao. Išao sam na razne konkurse, išao sam na razgovore, ali od svega toga nije bilo ništa. Ljubav prema ovom poslu sam nasledio od oca koji se bavio 90. godina izradom i restauracijom fijakera. Kao i u svakom poslu danas u našoj zemlji, finansijska sredstva su preko potrebna iz razloga što treba nabaviti materijal, mašine. Radila sam u dečjoj konfekciji jednoj i pre 2,5 godine negde sam ostala bez posla, pa sam tražila adekvatan neki posao i nisam uspela ništa da nađem. Iskreno, izgubio sam pomalo, to jest ne pomalo više, sam izgubio i volju i nadu neku da će ikakvog posla biti i tada sam se odlučio da otvorim svoju ambulantu, da započnem svoj privatan biznis. Onda sam se nosila mišlju da otvorim sama, međutim nisam imala sredstva da bi to nešto pokrenula. U prvih 5 godina je kroz program pokrenuto i podržano 385 malih i porodičnih preduzeća širom Srbije, koje uspešno posluju i dalje se razvijaju. Pokreni se za posao kao projekat je nastao pre 6 godina u razmišljanju o tome na koji način mi kao kompanija možemo da stvorimo jedan donatorski program koji će trajati i da uz podršku kakvu nevladina organizacija ENEKA nudi u okviru programa Pokreni se za posao, zaista mogu da uspeju u tome ne samo da realizuju svoju poslovnu ideju, već da i zahvaljujući njoj izdržavaju sebe, članove svoje porodice i da šire svoje poslovanje u budućnosti. Pre nego što sam otvorio ambulantu, shvatio sam da neću imati dovoljno sredstava za nabavku opreme i instrumenta da bih mogao uopšte da započnem posao. Preko Nacionalne službe za zapošljavanje video sam oglas nevladine organizacije ENEKA iz Niša da daju bespovratna sredstva za pokretanje preduzetničkog biznisa. Nakon podnošenja zahteva za konkurs, gde sam naveo da su mi potrebne mašine za stolarsku proizvodnju. Ljudi iz ENEKA su došli u obilazak same moje proizvodnje. U roku od nekih mesec dana su javili da sam prošla i taj drugi krug. ENEKA mi je pomogla i u obuci za biznis plan i marketing, što mi je veoma značilo za samo pokretanje posla i razvijenje posla. Od ukupnog broja preduzetnika preko 40% čine žene. Takođe, skoro 50% su preduzetnici mlađi od 35 godina. Podržane firme zapošljavaju za sada više od 1300 ljudi. 6 godina kasnije od početka projekta Pokreni se za posao, mi smo zapravo shvatili da ovaj projekat iza sebe ima jedan značajan rezultat koji možda dugoročno doprinosi u velikoj meri razvoju domaće privrede, a to je pokretanje preduzetničkog duha u pravom smislu te reči. Dobijanjem kombinovane stolarske mašine mi se otvorila mogućnost za proširenje proizvodnje, za unapređenje poslovanja, a samim tim sam i zaposlio još 2 nova radnika. Sredstvima sam, kad sam ih dobila, uspela da otvorim radnju i da pokrenem proizvodnju. Radim uslužno šivenje za druge, ali mi je osnovni cilj neki da napravim svoj proizvod. Nadam se da će u budućnosti to biti moja osnovna delatnost. Posle 1,5 dana ambulanta dobro radi i vidim svoju budućnost. Svake godine 100 preduzetnika ima mogućnost da pokrene ili unapredi sopstveni posao. Iskoristi mogućnost. Pokreni se za posao.